Hemijski peelinzi za kućnu upotrebu su izuzetno popularni proteklih godina. Postoji veliki broj preparata i oni definitivno mogu da poboljšaju kvalitet vaše kože ako izaberete pravi preparat. Ukoliko napravite grešku, možete stvoriti crvenilo, suvoću, iritaciju kože i praktično oštetiti vašu kožu. Ukoliko imate masnu kožu, najbolji izbor definitivno je salicilna kiselina. Kod nas postoji brand Geek & Gorgeous koji ima serum sa 2% salicilne kiseline, međutim nema u sebi alkohola i drugih isušujućih supstanci, tako da odlično čisti pore, smanjuje mitisere, a ne iritira kožu. Ukoliko sa druge strane imate suvu kožu, jedina kiselina koju bi trebalo koristiti na takvoj koži je mlečna. Mlečna kiselina hidrira kožu i uklanja površni oštećeni sloj kože, a bez da je isušuje. Najbolji proizvod za to kod nas je ordinary mlečna kiselina u koncentraciji od 5 i od 10%. Krenite sa 5, pa ukoliko želite više, kasnije možete preći na 10. I ukoliko imate normalnu kožu, ali vas recimo muče proširene pore i flekice, glikolna kiselina je idealna za vas. Preparat sa glikolnom kiselinom koji ja volim je Neostratin peeling jastučići, gde imate 30 jastučića i dovoljno je da otprilike koristite jednom ili maksimalno 2 puta dnevno.